bahata vožnja Nataše Bekvalac. Tog jutra Nataša je bila spremna za još jedan naporan dan. Sela je u svoj BMW i krenula. Sada ćete da vidite i gde. U početku je sve delovalo poprilično normalno, a onda je krenula plejada crvenih svetala. Evo prvog, 8 bodova, odmah u minus. Pogledajte ponovo. Ovde je za divno čudo stala na crveno. Ne znamo šta joj je bilo, jer već kroz pola minuta uradila je ovo. I zamalo da se zakuca u ovaj automobil koji je krenuo da seče raskrsnicu. Evo još jedno, a onda na sledeće crveno. Mrtva ladna je krenula da radi polukružno. Pa ljudi, da li je ovo moguće? 3 crvena za manje od 5 minuta. Stižemo na odrednicu. Pa da vidimo i mi gde je toliko žurila lepa Nata Bekvalac. Ček dok veže kosu i dok se malo namesti i uljudi. Znam ne valjam, što ti kroz prste uvek progledam i što sam manja od mahovog zrna i što pred tobom... Ona stiže na Megatrend univerzitet. Škola je zlata vredna. Eto opravdanja za toliku žurbu. Prolazili su sati i mi smo zapevali pesmu. Bilo je već skoro 23 časa. Dugo se ostaje na ovom univerzitetu. Studiozno, nema šta. Sa njom su izašli i vlasnik Megatrenda, Mića Jovanović, njegova mlađana supruga i ovaj gospodin. Nata je bila vidno raspoloženija nego pre ulaska, a prošlo je tek jedno 8 sati. Celo radno vreme. Dok je Nata obavljala razgovore, Mića je nežno ljubio svoju suprugu. I da vidimo ko će koga. Mislim, ko će koga da vozi. Nata nastavlja da bude glavni šofer i ne odstupa od taktike. Što više crvenih svetala, to bolje. Nije da brojimo, ali ovo je 4. za danas. Do sada bi joj 2 puta već oduzeli vozačku dozvolu da ima nekoga da ovo primeti. Mrtva ladna. Evo sada malo da vidite kako se prolazi kroz crveno iz leve trake. Kolekcija skupljačice crvenih svetala se uvećava na 5 za danas. Šteta što je ovaj stao ispred nje, inače bi ona i kroz ovo prošla. Da vidimo gde su došli. Sad će Nata da ih vodi na pićence. Šta, nema mesta za nas? Pa ništa, onda idemo na neko drugo mesto. Zvonio i telefon. Šta kažete, nekome snima? Ovi iz paparaca? Ma nema šanse. A i šta imaju kod mene da snime? Ništa specijalno. Onda smo ih izgubili. Nažalost. Gledat ćete u nastavku.